traži toliko voda i sve je normalno funkcionište. Malo ipak u većoj količini, jer ja sam retardiran, pa ja, na primjer, prije te tablete, sat vremena i sat vremena poslije ne smijem da jedem. A ja ti popijem tablete pa jedem s desnim. Ne uloži malo ovaj efekt. No, no, no. To je najbolje vratno. To je činjenica koju ćeš ti na sam, ja ću to pritići se na ljuti. Na 10 i na 6. Šta sam nastavljal za tebe, šta sam dobila i... A onda, brate, ti pa ustavim... I vidi sam za mene i tako. Ne smem da jedem, brate, do polega. Pa, to bih već. Strenuo sam moj pojede banan. To je nekakva operacija da se to uklame. Zvao, plan. To je jedino kad bi taj tumor da ti krenuo da nekako dobro... Kad bi krenuo... To mrzi. Rasno, bre. Kada ja kažem, ej, sad, ja sam odabrao tebe i to da se nosim s tom cijelom situacijom, sad ne mogu ići okolo loviti ribe, i sad ja kao prebacio. Ja sam odabrao tebe, vidite kako se prebacio to ribe. Kako da ja ne mogu? Mogu sam odabrao tu nekoga s kim bi mogao lako da radim šta hoću. Ajde. To, ja sam svoj odabrao, šta imam prebacio? Kako smiješ? Ti prebacio šta hoću? Mozak. Kada bi neko kaže kakav smiješ, da sam ja toliko loš. Ne bi ti bila samo u sekundu. Dobar i prebrak. Ali ti u nekim situacijama da ispadaš tako. Što sam rekao da si alapača? Pa to ćeš ti uvijek reći da si alapača. Ja nisam. Kako nisi? Pa ti skačeš, pa sve ti skočiš na muhu, hajde da svađaš nam. Ja nisam alapača. Pa mi je to malo. Ti ako ne, sigurno. Ne, i ono što ti je nadjela. Nemoj to, a što pričaš to? Što hoćeš konstantno da slušaš od mene? Da sam sigurno. Ajde, stoji tamo ukrašće neko. Ajde. Uzmi matura, rekla iz njezina ladice ulje. Ti bi se spavaš? Da. A, Darila, ti? I ja. Niko neće s tobom da šeta. Ružna si. A bar tako. Ružna si. Niko s tobom neće da se druži. Slušaj ovako, uđe, kolo, ruh, ono pa štetu što je ostala otvorena, sir ne mora, ujutro ćemo raz. To je to, Coca-Cola, kruh,